Osnovnu školu Dositej Obradović Zrenjanin posetila ekipa Olimpijskog komiteta i olimpijka Milica Nikolić-Đudiskinja kako bi učenicima ove škole koji su učestvovali na sportskoj olimpijadi poklonili rekvizite, a u panelu sa Milicom Nikolić učenici su imali priliku da od vrhunskog sportiste dobiju vredne savete. Za osvojeno drugo mesto u superfinalu u pilot projektu Poštovanje, prijateljstvo i izuzetnost ova škola dobila je pored vrednog iskustva i vredne nagrade. Ove školske godine, još oktobra meseca, ušli smo kao škola u projekt. Znači jedna od 52 škole u Srbiji koje smo ušli u projekat Olimpijskog komiteta i Ministarstva prosvete, to je negovanje olimpijskih vrednosti, poštovanje, prijateljstvo i izuzetnost. Danas je poslednja etapa tog projekta na kojem smo osvojili drugo mesto u Srbiji, na što smo jako ponosni. Umeđu vremenu smo imali nagradno putovanje u Beograd, što je deo nagrade, a danas imamo nagradu razgovor sa olimpijcem i rekvizite sportske koje smo prosto stvorili kao škola i koje će biti naši deca, će moći na časovima fizičkog da koriste u savladavanju različitih veština. Milica Nikolić je danas sa nama, ona je džudistkinja, olimpijac, znači imala je privilegiju svojom zaslugom, naravno i kvalifikacijama, učestvuje na olimpijadi u Tokiju, tako da je zaista razgovor je potrajao mnogo duže nego što smo planirali, ali zaista mislim da je veoma poučno, veoma podsticajno za naše učenike, podsticaj da razmišljaju, da sebe pronađu, da istraju, da ne odustaju i kada se nađu pred preprekama i kada se nađu pred nekim nepravednim odlukama pojedinaca, da moraju da se vrate svojim nekim kvalitetima, svojim ambicijama i da razvijaju sebe dalje. Ono što ova olimpijka trenutno radi i koje savete prenela đacima naišlo je na više nego lep prijem, tako da je panel diskusija bila inspirativna svim prisutnima. Trenutno treniram, pripremamo se za, meni je fokus Pariz. Pariz 2024. želim da dam sve od sebe, kao što sam i u Tokiju, ali ja se nadam da će da se okolnosti poklope malo drugačije. Eto, to bih volela. Sad imam evropsko, svetsko, između toga možda se desi neki Grand Slam, ali to ćemo još da vidimo, to treba da se razmotri sa trenerom i sa celim timom da vidimo da li je ispravna odluka, najviše zbog bodova, jer meni je sada najbitnije, ja sam vrlo dobro pozicionirana na ranking listi, ali da bih nešto što mi računamo, meni je potrebno još neki dodatni bodovi, tako da sa evropskim prvenstvom to ne mogu postignem, jer evropsko ne nosi puno bodova, tako da zbog toga samo, eto, ne znamo još tačne planove. Sa decom ste podelili kako izgleda vaš trening, kako izgleda vaš dan, šta je ono najvažnije, o čemu morate da vodite računa u ovom sportu i ovakvom stilu života? O zdravlju. Ja iskreno mislim da ako se ne sačuvamo od povreda, sve što, da uradimo što je do nas i ako ne vodimo računa o svom mentalnom zdravlju, da budemo spremni da se suočimo i sa lošim i sa dobrim danima, mislim da ne može da se uspe ne samo u sportu, mislim da ni u čemu što se radi u životu. Ono što ste ovde govorili veoma je naišlo na lep prijem kod đaka, a to je usko povezano i sa nečim što vi, što ćete raditi, što već radite u svom životu, a to je vaša velika ljubav prema psihologiji. Pa povezano jeste i meni je od uvek želja da radim sa decom. Ja veoma često volim da kažem da se ja sa odraslim ljudima ne razumem toliko dobro koliko sa decom, zato što su deca mnogo otvorenija za sve što im se kaže, čak i ako možda ne zvuči na prvu loptu logično i realno, jer ljudi vrlo često stvari odbacuju, odrasli ljudi, a deca ne. Deca će da prihvate i da čuju šta god da im se kaže, da postoje i Marsovci, oni će da negde prihvate da možda to postoji mogućnost. Tako da mnogo je lakše sa decom raditi kao psiholog i zato je meni želja pogotovo da to povežem sa sportom i da sjedinim u jednu stvar i da pomognem deci da uspeju u sportu. Rekla sam deci da se ne obaziru na, sad mnogo često kažem okolinu, ali činjenica je da ta okolina, što smo stariji, sve više nas utiče da od nečega možda odustanemo ili da ne uradimo nešto što smo mi osjećali u dubini duše da to tako treba, jer prosto ta stigmatizacija, osuda, okruženja, da za te godine nije to prikladno ili ovo prikladno, da to treba se uraditi tada, ne sad. I onda čovjek nema dovoljno nekad ni smelosti
da istupi iz cele te zone svog komfora i da uradi kako prosto osjeća u sebi. I kada to prelomiš i da kad uradiš nešto što nije logično tvom okruženju, i još ako uspeš u tome, ja mislim da tada čovjek prekoračuje sve svoje granice. Za osvojeno drugo mesto u superfinalu u pilot projektu Ministarstva prosvete i Olimpijskog komiteta Srbije Poštovanje, prijateljstvo i izuzetnost učestvovala je ekipa učenika 4. i 5. razreda ove škole.